Osvane Panatoviću, prva pobjeda u prvom kolu, u prvom pirotskom derbiju. Rekao bih da se igralo pre svega po veoma teškom vremenu, što je otežalo kretanje jednih i drugih. Zaslužena pobjeda, čak mislim i da je bilo 11 igrača protivničkih, ipak se vidi razlika još uvek. Tako je, teško je bilo u ovaj prethodnom pripremnom periodu da se stigne baš do vrhunca što se forma tiče, jer 4 meseca zbog ove pandemije je stvarno velika pauza i tako dodamo da nismo mogli da ni jednu, maltene samo jednu prijateljsku utakmicu smo odigrali zbog situacije. Ja sam na kraju krajeva zadovoljan. Ono što je dobro, vi ste sačuvali kostur tima iz prošle godine. Tako je, tako sačuvali smo kostur tima, imamo i par novih igrača. Radimo, čini mi se, možda i više nego što u ovom trenutku ekipa, da kažem zbog pauze, može, ali sam siguran da će se to isplatiti i da ćemo iz utakmice u utakmice... Derbi, igralo se fair, korektno s obe strane. Tako, dobro. Što je dobro? Da kažem, utakmica bez bilo kakvih možda i grubih startova ili bilo kakvih provokacija, mislim da je bilo u redu. Da, čestito. Hvala.